Veliku prašinu ovih dana digla je vest da su Milica Kemez i Bora Santana podneli papire za razvod braka. Naime, kada su mediji pozvali par kako bi dobili reakciju od njih šta se zapravo događa, kategorično su rekli da su kod advokata i da rešavaju papire za razvod. Kako se čini, to je sada i zvanično potvrđeno. Ja znam koliko sam dala sebe u taj odnos, u tu vezu, u taj brak. Znam šta sam želela od tog braka, znam šta sam dobila. Prosto, kad više nemaš način da nešto učiniš boljim, kad si sve probao, prosto nema šta. Gubim njegovo vreme, gubim svoje vreme, rekla je Milica. Kemezova se osvrnula na njihove početke. Podsjetimo, Milica i Bora su se upoznali tokom učešća u realitiju. Nakon učešća nastavili su svoju vezu, a kako Kemezova navodi, svi su joj govorili da je ona za Boru premija, te da ne znaju šta vidi u njemu. Ljubav, ako je postojala, ne može nikada da izbledi. Ja o bivšim partnerima nikada loše nisam govorila. Mislim da su svi oni bili dobri ljudi. To su bili moji izbori. Žena treba da bude onakva kakvog partnera želi da ima u životu. Ja sam pogrešila u tome što sam previše radila na sebi da budem savršena žena, dostojna žena svake pohvale. Dobijala sam ih od svih osim od njega. Žene se uvek trude da budu najbolja verzija sebe, da budu lepe, zgodne, da budu dobre kuvarice, da posluže, da budu prave žene, jer kad odlučiš da prestaneš da izlaziš, da ne stavljaš provokativne slike, ti mu onda postaneš kao mama ili te uzmu zdravo za gotovo, rekla je Milica i dodala. Onda ti od svih ostalih dobijaš neke komplimente, kako si ti dobra žena. Njemu su uvek govorili, jel ti vidiš da si ubo premiju, vidiš li ti kakvu ženu imaš pored sebe. Vidjet ćemo sada da li će se boriti i kako. Okrenula sam leđa. Najteže je ženi da ode. Žena mnogo trpi. Govorim o ženama koje vole da su u vezi, njima je teško da promene i grade opet nešto. Nije lako ženama da odu. Mi smo od realitija zajedno, nekih 5-6 godina. Bili smo u vanbračnoj zajednici, taj papir mi ništa ne znači. Meni se nekad grlo osuši pričajući, ali muškarci kao da ne čuju to. Onda na kraju dobijem u pravu si. Ali ja ne želim da budem u pravu u ovom slučaju. Jedna poruka muškarcima, kada nađete pravu ženu, to vam je bolje nego da ste loto osvojili. Žena je ta koja muškarca gura napred i uvijek će ga gurati, rekla je Milica, pa se osvrnula na poruke koje je pronašla u Borinom telefonu, što je i bila inicijalna kapisla za prekid odnosa. Ako su dvoje ljudi u braku, onda imaju i zajedničke prijatelje, a ne da se odvajaju. On je imao puno prijateljica koje su mu stalno slale poruke. Volim te, dođi kod mene. Meni je lepo sa tobom. Pa koje prijateljice to šalju? Daj da se i ja njihovim muževima tako javljam, kao prijateljica, otkrila je Milica Kemez. U medijima je osvanula i njihova javna rasprava na televiziji kada se Bora uključio u program. Prvo, to što je meni prepisala je moj plac, kao i drugi pre braka, a taj drugi sam potpisao u braku i to je moja greška. Ništa nije stečeno u braku, pre braka su oba kupljena. Taj YouTube kanal sam imao i pre nego što je ona radila i sve pare od kanala su uložene u temelj koji košta 10.000 evra. Ja joj ništa nisam uzeo, rekao je Bora u emisiji, a Milica se tada nadovezala. Ne želim da se raspravljam, objasnila sam lepo. Sedeli smo s advokatom, ne znam kojim jezikom da mu objasnim. Jel vi vidite kome su bitne financije i ko o tome priča? Sve što je uradio je prebacivao. Lepo sam mu rekla, mene ne zanima ni novac od svadbe, ni od YouTube-a. Ja dinar nisam uzela. Dodao je za temelj i za plac, rekla je Milica. U medijima je odjeknulo i da je za prekid braka kriva prepiska sa Enom Čolić, te da je Bora imao komunikaciju i sa njom. Ona je bila u pitanju pre 4 godine kada smo se prvi put razišli i kada sam otišla. Neću da komentarišem nekoga ko nije kafu popio sa mnom, a drznuo se da svašta govori o meni, a da me ne poznaje. Imala sam svoje greške, a ima svako pravo da se promeni. Ako sam odlučila da živim i da se ponašam kao dama, šta to kome ima da smeta, rekla je Milica. Podsjetimo, Ena Čolić se dovodi u odnos sa mnogim poznatim ličnostima, a nedavno je odjeknulo i da je bila intimna sa Acom Lukasom. Ja sam slobodan čovjek bio tad, bilo je ko mene na svadbi sina moga. Da. Bila je samo na svadbi. Otkud Ena Čolić i ti? Da neko je doveo kod mene kući, je bilo neki prijatelj, drugarica, sedeli smo, pa sam je tu upoznao, bili smo sedeljka bilo kod mene. Meni su on dopalo lepa devojka, viđali smo se tu, onako, ništa specijalno nešto, ne znam šta je sad tu sporno. Kad sam čovjek slobodan, imam pravo da nešto hoće. Ništa sporo, mene samo pita, evo vidiš da je ona trenutno sa Zlatinim sinom. To stvarno ne vidim, to ne znam. Ne znam, čuo sam da je ušla to, ali ne prati stvarno, to rekao sam ti ne pratim. A jesi nju voleo? Pa mislim, naravno da nisam.
Zašto onda ona tebi to služila? Kako si ti bezobrazan? Joj. Dobro, bili smo intimni, onako lepo nam je bilo tu da se zezamo, družimo, to nije... Ne možda kažeš da nisi imao nekakve emocije, ali nisam voleo je, na šta će voleti. Bora Marinković, Bora Santana. U medijima je poznat kao muzičar, a nakon učešća u realitiju je počeo da radi kao voditelj. Osim tih emisija, počeo je da snima i svadbe, a tada je mnoge šokiralo da je Milici, svojoj izabranici, iako je bila voditelj na istoj televiziji, dao posao frizerke. Međutim, malo ko zna da je Bora kontaktirao direktora i vlasnika televizije i produkcije Hype Sašu Mirkovića, te tom prilikom tražio posao. Nudio je materijal sa svadbe koji je na kraju završio na televiziji Red. Osim toga, Bora je povezivan i sa mnogim reality učesnicama tokom veze sa Milicom, čak i dok je Kemezova vodila rat za kuću koju je osvojila plasiranjem u realitiju. Međutim, Santanu taj detalj nije interesovao, te je vodio emisije i u periodu kada je Milica Kemez, kako se spekuliše, dobila otkaz jer je navodno zahtevala svoju kuću koju je osvojila. Jednostavno, tad su nas, pošto naravno smo tada još bili u sistemu Centra za socijalni rad, rekli su nam kako ne smemo da stupimo u kontakt ni sa kim od članova porodice dok se to ne desi prvo u Centru za socijalni rad. I tad smo u Centru za socijalni rad se videli sa njima i oni su rekli da imaju nešto da nam saopšte i o tome sam već pričala i rekli su pronašli smo vam porodicu. Tad smo se pitali kao je li mamo i tatu, oni kao ne, mama vam nije živa. Tada sam očekivala da ću upoznati mamu i tatu, međutim u Centru za socijalni rad su me sačekali baba i deda sa mamine strane. I tu sam se upoznala sa njima, kako da kažem, osjećaj kao osjećaj čudan. Nekako ljudi očekuju od tebe da ti sad imaš neki osjećaj koji ti, naravno, krv nije voda i tu se nešto osjeća, ali kako ti kažem, kao kad bi sad u ovom studiju meni rekli ovo ti je deda, ovo ti je stric, ovo ti je tetka, ne možeš ti da imaš taj osjećaj. Jednostavno ne možeš i nekako onda ti posle bude možda u neku ruku još gore, jer se pitaš kao ok, to su sve zreli ljudi, kako je moguće da niko te nije pozvao, pitao za tebe, zabrinuo se za tebe, onda gledaš, život ide dalje, dan za danom, životni tok se nastavlja, ljudi idu svojim obavezama, nemaju vremena ni za sebe. A šta ste rekli babi i deda? Pa ništa, upoznali smo se, to je bilo onako dosta, oni su malo plakali, ovo ono, i kasnije deda umro, nešto iznenada, tipa nekih par meseci kasnije, i onda se tu desila ta situacija da su sahranjivali dedu pored mame i da sam ja tad tek takvu bol doživela da tad sam osjetila da je stvarno to nešto što me je rodilo to. Milico, hoćeš samo ovo da družiš? Ćao, gde ste? Super, hvala. Evo, odlično. Ćao. Držite se, ljudi. Ti si prelep. Ja? Da. Hvala. Crnji si od Bore. Ona voli crne mogu. Kameru, koga da gledaju? Trebaju kameru, koga da gledaju? Svuda ćemo pomoći. Ovo sad treba neko Molim ti premalo za večeras. Ko je krenuo se? Ko je sad? Evo, za svadbu prvo kažete. Sve je super, sleglo se prošlo mesec i nešto dana, super je, zadovoljni smo, sve je odlično. U avgustu. Mislim, bili smo već ovde po Srbiji malo, sad idemo u avgustu. A gde idete prije tajna? Idemo, da kažem? Idemo na Zanzibar. Reci. Ajde. A na nuli smo, tako reći, pozitivna nula. Dobro je, da, zadovoljni. Bitno je da nismo dizali kredit. Da, nismo dizali kredite, šalim se, super je prošlo, odlični su gosti bili, mi smo sve ljude ispoštovali i oni su nas, tako da je bilo
nećemo pričamo o tome, ali kažemo svi smo zadovoljni. Eto. Je li bilo praznik povesti? Molim? Je li bilo praznik povesti? Nije. Nije. Onda ste super prošli. Da. A punih? Da. Punih je bilo, da. Bilo je. Milice, da li bi se ti nekad prijavila na izbor za ministra? Dobro pitanje. Pa planiramo jednu vrstu izbora za Miss Multiverse, tako da možda se ovo leto prijavim, zavisi od obavezi, od okolnosti. Tako da, hvala na tom pitanju, ako izgledam kao misica. Ona ima želju i rekli su joj baš iz agencije da trebala bi da ide. Ja i podržavam u tome, jeste da je to na drugom kontinentu, neka da kažemo tropska destinacija, tako da, što da ne, ja bi joj podržao tome. Nisam. Kažu, treba da se odvojite 15-20 dana, kaže, ona će biti, rekao, super, neka uživa i ona, znam da je u dobrim rukama i da je to njena želja, ona voli ta takmičenja, tako da ima taj sportski duh. Volim da se takmičem. Šta mi smo poneli? Bora, verovatno harmoniku. Pa ja bih harmoniku poneli. Da, ne. Ja bih Boru, pa da. Ona bi mene. Eto to. Da imamo ko da svira i ko da peva. Tako, ona peva inače. Da, to valjda znate. Ne pevam. Pa krenula sam na časove, ali me malo sprečila karijera novinarska, tako da završila sam novinarski kurs, pa onda o tom potom i to šta je smeriti? Mesto, pevanje, mis, šta je tebi? Pa malo ovu godinu onako da se posvetimo nama i nekim našim projektima, pa onda tamo od sledeće godine već bi mogli da se ozbiljno pozabavimo i jednom bebicom. Eto, ako se desi, kad se desi. Da, ona hoće hoćemo blizance. Jedno da bude crno, jedno bijelo. Da. A ako bude trojke, ne bude miks, Eurokrem. Eurokrem baraba. Ozbiljno? Pa daj onda odmah troje, znaš. Prvo dete pola miliona, drugo dete 600. I on zna bolje nego mi. Da. Svaka čast. Ko više priželjkuje dete? On. Pa normalno, pa da. On. Naravno, ja se malo plašim, ne da priželjkujem, ja se plašim. Ona se plaši, a ja priželjkujem dete normalno. On je spreman ko zapet. Ona kaže da nisam spreman, Kažete mi činstva ili porođaja? I jednog i drugog. To je ozbiljna odgovornost i onako što sam starija i, kaj da kažem, pametnija, sve mi onako to pada kao teža odluka u smislu da ću ja to se umeti, to je ozbiljan poduhvat, ljudi to i ne shvataju toliko ozbiljno, a mislim da bi trebali onako ozbiljnije da shvataju. Bora i Milica, sada imat ćemo 3 realitija. Kako vidite, da li nama treba toliko? Pa ljudi vole to, vole realitije. Sve je reality, verujte. Pa već je reality napolju nego unutra. Ljudi unutra, kao osuđuju, ali ne, reality je, verujem, ko se... Ko je originalan i ko se ne polira, taj će da uspe. Što da ne? Mislim, nema, kažem da bi sad da se kao nudim, nazovu stalno, ali kažem ti, lepo nam je napolje, ali nikad ne reci nikad. Za sada sigurno ne, neki naredni period. Ja kažem da bi bilo dobro. Ma ne. Ma divno, i to sve da se snimi onako lepo, zašto da ne, još se nisam porađala pred kamerom. Ona kako se kaže, hiper Honda, kako se to kaže? Kaj je to? Ona je u sve to, kako se zove, ona nešto malo je boli, odmah ide kod doktora i to su pregledi od glave do pete. Tako ti kažem. Vidimo na Milicu jako srećna, nasmejana, šta si uradio? Ništa danas, šta da uradim? Pa, ugađamo jedan drugom, šta ti kažem. Više ona meni nego ja njoj, ona se uvijek i nešto hvali, kao, znaš, danas sam je kupio cveće. Ona voli to cveće, kako se zove, suvo cveće, znaš. Poljsko da. cveće. I danas sam je kupio to cveće, iznenadio sam je. Kaže, nikad, ne setiš se na vreme, pa sad sam se setio. Nikad ne reci nikad. Ništa nisam pogrešio. Nije ništa pogrešio, samo ja ga učim da mora jednom nedeljno da mi kupi cveće. To nije loše da naučiš, nisam imao od koga. On nije imao takve devojke, ali eto, uz mene... Skromna, voli, traži cveće. Cveće, pa bilo i skupih poklona, ali to je sam ja sam. Traži cveće i Chanel torbu. Kaže, danas da je uzmim i Chanel torbu, rekao, kakav sad Chanel torba? Naćemo na popustu 50%, kažem, pa kad bude 50%, uzet ćemo. Ja imam još... Dobila je auto. Ja imam još dva pitanja. Prvo pitanje, gde je otišao majmun? Drugo pitanje, to je ko će da pobedi u zatvoru? Gde je majmun je kući. Majmun nigde nije otišao, a pobedit će... Ko će pobediti u zatvoru? Najbolji. Pa ne znam, ajde kažemo, pa ja mislim da će pobediti Janel.
Ja mislim Janjuš. Eto, može se desiti neko njih. Ili Anita ili Anja. Eto, neko ne znam, njih. jako je onako neizvesno do kraja, ali kako glasači umeju da iznenade, možda i pobedi Mića. Lepi Mića možda pobedi. Pa zašto, mislim, to se nikad ne zna. Videli ste sami kroz takmičenja da je bilo mnogo iznenađenja, čiji glasači budu najaktivniji, taj će pobediti. Sve je iznenadila i pobednica Nadica Kamel, to niko nije očekivao, ali njeni glasači su bili aktivni. Probudili se penzioneri to jutro. A to što Taki kaže da Maja je zaslužila? Pa Maja zaslužuje svake godine, pa sad šta ćeš? Znaš, vidi, mi se ona ti jedna od favorita, ali dobro, vidjet ćemo. Biće ona u top 10 sigurno. To je veliki uspeh svake godine. Jedno je podrška na Instagramu i Fejsu i jedno je glasačko telo. Meni je mnogo vrućina, mislim, imaš nešto. Ajde onda. Ljubimo vas, hvala. Ajde.